Došli u školu bez nasilja, u školicu sportova. Simbol škole, škole bez nasilja. I mi bi molili jedan autogram ovdje negde, za početak. Dobro, ako smo obezbedili marke. Obezbedili sve. Svaka čast. Sve obezbedili. Škola poklanja posebnu pažnju. Mogu li ovi moji najbliži donji baroni vam? Da nisam sam, nema smisla. Neće nitko dobiti po vašu sredstvu. Dario, meni što je